Čujemo se, Borivo, je dobro jutro tebi i svim našim gledalcima iz ulice 9 Jugovića i kao što si rekao, moj sagovornik ovog jutra je direktor javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. U toku je građevinska sezona, za nekih par minuta počinju radovi u ovoj ulici. Direktore, dobro jutro, hvala vam na vremenu. Šta će sve biti urađeno u ovoj ulici? Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Kao što ste rekli, u ulici smo 9 Jugovića, u naselju Provalija. Ovde danas zvanično kreću radovi, mi smo stigli malo pre radnika. Vidimo da je u postupku dovoženja mehanizacije priprema za sam proces rada. Inače, u ovoj ulici je vodovod menjao vodovodnu mrežu početkom godine, čini mi se, tako da je u pitanju, kao i na mnogim drugim lokacijama, kompletna rekonstrukcija saobraćajnice i uopšte ulice. Ulica je dužina nekde oko 120 metara. Inače, predviđeno se ruši u potpunosti postojeća asfaltna konstrukcija na kolovozu i betonska konstrukcija na trotoarima. Kao što vidite, prilično su ruinirani i trotoari i sam kolovoz i višnjaka praktično i nema, tako će sve to biti, kažem, porušeno i nakon ugradnje tampona i tih zemljih radova usledeće, dakle, nov sloj asfalta i na trotoaru i na kolovozu, novi višnjaci, podizanje šahti, sve ono što sledi i, kažem, za jedno 30-ak dana očekamo da dobijemo jednu modernu i lepu saobraćajnicu ovde. Rekli ste sada ulica dužine 120 metara i koji je rok za završetak radova. Ko izvodi radove na ovoj lokaciji? Izvođač je firma Trace. Rok je 30 kalendarskih dana, praktično počeo danas, a vrednost je oko 3,5 miliona dinara. Kao i sve ostale investicije finansiraju se iz budžeta grada Pirota. Ovo je samo jedna od ulica koja se radi. Na kojim se još lokacijama trenutno radi u Pirotu? Pa radi se na puno lokacije, baš je sezona trenutno zaista u punom jeku. Ono što je trenutno aktualno, ređu se trotoari na nekoliko lokacija, ulica Vuka Panteovića, tamo radovi poprilično dobro odmiču, već je prilike možda polovina poslova završena. Ulica Momčeva, odnosno Milivoja Manića, takođe radi se, dakle, od Save Kovačevića pa do glavne ulice, takođe nekde oko polovina deonice je već završena. Ulica Lava Tolstoja takođe, treba da krene za neki dan uređenje trotoara u delu ulice Srpskih Hlara ispred hotela Ana Lux. Zatim radovi ulice Branka Radičevića će konačno biti završeni toku ove nedelje. Prethodnih dana je rađeno na završetku popločavanja behatnom pločama jednog dela ulice koji će biti pešačka zona i izgradnje novih stepenica i zaštitne ograde, odnosno betonske ograde. Trebalo bi danas i sutra da se pripremi parking prostor za asfaltiranje i asfaltiranje usledi, kažem, za nekoliko dana. Ulica Ćiril i Metodija, druga faza radova je ove godine. Tamo trenutno se radi na postavljanju behatona na trotoarima, prethodno su postavljeni i višnjaci, vodovodna mreža, a do završetka radova, dakle, na kraju će biti, naravno, i asfaltiranje. Zatim, Gradašnica, tamo su svi pripremni radovi već završeni i očekamo takođe asfaltiranje za nekoliko dana. U Novom Zavoju se rade dva posebna projekta, ulice 27. marta Starina Novaka je već pri kraju, tamo izvođač je ova firma takođe Trace, očekujemo takođe asfaltiranje da bude u toku nedelje, a ulica Vase Pedagovića je krenula se radi pre nekoliko dana i ove očekivanja su i da otprilike sa mesta i tamo radovi budu gotovi. Takođe se radi Vidovanska i Sremska, to su ulice iznad 600 koloseka, tamo je vodovod tokom leta menjao vodovodnu mrežu i radovi su krenuli pre otprilike dve nedelje. Takođe firma Trace izvodi radove i tamo takođe očekujemo vrlo brzo da se radovi konču, s obzirom da nije zahtevna ta investicija. Veliki broj lokacija na kojima se radilo i na kojima se trenutno radi. Jeste li zadovoljni dosadašnjim tokom građevinske sezone koja i dalje traje i trajaće, sudeći po poslovima koji su započeti i tek treba neki da krene? Pa u svakom slučaju jesam zadovoljan. Čini mi se da ova sezona malo bolje, iako i prošla, bila dobro planirana i izvedena. Da je ova još bolje planirana, o tome govore činjenice da su sve jedne nabavke praktično završene već pre otprilike mesec dana, što prošle godine nije bio slučaj, a uzrok tome je, odnosno to je posljedica činjenice da su svi projekti bili maltene gotovi na početku same građevinske sezone, pa je to omogućio nesmetano sprovođenje tog procesa. Do kraja godine nama predstoji još nekoliko krupnih investicija, pre svega reč je o ulici Berilački put, tamo je vodovod na samom kraju ili možda već završio svoju zamenu vodovodne mreže, mi odmah krećemo tamo sa radovima, s obzirom da je to posao koji je ugovoren još pre nekoliko meseci. Zatim glavna ulica u selu Krupac, deo te ulici će se raditi, javna nabavka je završena i očekujemo da je tamo možda za nekih dve nedelje krenu radovi. Selo Poreska Žana radit će se od centra sela prema Tranju i tamo vodovod trenutno radi na zameni vodovodne mreže, čim oni završe. Mi nastavljamo sa radovima na uređenju kolovoza. Ulice Molijarova, Miđorska i Luđnička su još, da kažem, u nekom planu. Ono što je završeno, samo da podsjetimo do sada, jesu ulice 7. juli, Ruzmarina,
1. maj, Beočki, odnosno Belski most, Belski krst, putni pravac, zatim ulice Mihajla Pupina, dva kraka u nasilju Rogoz, Momčil Milutinovića, saobraćajnica kod Lidla je također asfaltirana pre neki dan i kažemo otprilike možemo da ovu sezonu za sada ocenimo kao uspješno i da se ćemo sa završetkom ovih radova koje smo pomenuli, koji su u toku, da na kraju možemo da budemo svi zadovoljni. Samo da podsjetimo gledalce, koliko je ove godine izdvojeno za infrastrukturu u Pirotu? U putnu infrastrukturu negde oko 3 miliona eura. Osim ovih investicija koje sam pobrojao, radi se i na održavanju ulica i putevi u gradu i u selima. Iz tog programa smo također imali nekoliko preslačenja dužih ulica i deonica i u selima, da podsjeti samo Velike Ivanovac i Trnjana, u gradu također. Danas bi trebalo da bude, baš kad smo na tu temu, asfaltiranje ulice Aleksa Šantića. To je deo ulice koji je bio u lošem stanju i koji, kažem, kroz pojačalo održavanje uređujemo na taj način i nakon pripremnih radnji toko protekle nedelje danas će biti tamo asfaltiranje, tako da i taj program uspešno realizujemo i, kažem, sve ukupno možemo biti zadovoljni. Rekli ste malo čas da je jedan odraz uspešnosti ove sezone to što su svi projekti bili spremni pred početak same sezone. Da li se već razmišlja o planovima i da li se rade planovi za narednu godinu? Što se tiče projekta dokumentacije, gradska uprava ima projekte, odnosno imaće ih do kraja godine za naredne dve građevinske sezone. Osim nas, projektnu dokumentaciju radi nekoliko drugih firmi koje su te posle dobili na javnim nabavkama i mislim da je negde oko možda 100 projekata koje će gradska uprava imati do kraja ove godine ili početkom naredne za praktično za izvodnje u narednom budžetskom periodu. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, za nekoliko minuta počinju radovi, ovde su u toku pripremne radnje, meštani pomeraju svoje automobile, dakle, stanovnici ove ulice, kako bi mehanizacija mogla da uđe i da radovi počnu. Dakle, uskoro potpuno drugačiji izgled ulice 9 Jugovića i to je samo jedna od ulica u kojoj se radi trenutno u Pirotu. Studio.